Ja moram samo da dočaram početak te muzike, da princeza se seti, da zna o čemu ja to govorim i naravno da vam prenesem ogromne pozdrave iz Sunčane Kupe od Olivera Njega. I opet mi duša skleo tebi srce i kida mi srce i za tobom gine što te nema, što te nema, što te nema. Bog zna gde su sada i da li živiš još te, ali dragi spomen